veoma značajni, uspećemo jako mnogo deponija da očistimo, ne sve, naravno, uspećemo jako mnogo deponija da očistimo sa ovim sredstvima i ono što je najvažnije, ovo nije samo guranje, sabijanje ili odvoženje tog otpada pa na neku drugu lokaciju, dakle, radi se rekultivacija, odnosno, na neki način, ja znam kako to da objasnim, da bi me građani razumeli, kao da se secka, melje, sav taj otpad koji izlazi onako u jednoj značajno manjoj onda meri koje se odvozi dalje. Tako da sigurno ćemo mnoge naše deponije srediti, a apel koji maltene svake nedelje da čuvamo Inđiju, čuvamo našu okolinu i da ne pravimo te deponije.